Evo, pomažu Bog, dobri ljudi. 11. jun 2024. godina. Bio sam do stomatološkog fakulteta. E, sad prelazimo pešački, moram malo oprezno. Tu je moj prijatelj. Evo, na svakom ćošku ljudi, kafići. Komentarišemo upravo. Ja mislim da ovi kafići niču samo zahvaljujući Vučiću. I ja mislim. Da nije Vučića, ništa od kafića, ljudi. E. Na svakom ćošku kafići. Garantovano. I onda kažu Vučić ne valja. Kako bre, ljudi. Evo, pogledajte, i ova trava je pokošena ispred Narodne biblioteke, isto zahvaljujući Vučiću. I onda ljudi kritikuju predsednika. E... Vidi, on miriše mermer, ovo je stepenice, miriše. Mirišlja ove stepenice, eto. Opravi. Nema, to je Srbija, brate, napredak. Napredujemo na svakom koraku. Čuo sam da Švajcarci hoće da se menjaju sa nama. Ko? Švajcarska. S kime se menjaju? Sa nama, bre. Zašto? Pa mi njima damo naše uređenje, oni nama njihovo. A da, to, to su naše borane. Kaže, oni su sitna boranija za nas. Oni su stagnirali. E, a šta misliš kad smo tu da svratimo do hrama, a? Kako hoćeš? Imamo vreme, najbolje. E, a vidite ove pločnici ovde, što su pobucali. E, za to je kriv Đilas. I ova opozicija. Obećali su ljudima da će da popločaju sve i ništa. Uradite to uči. Ljudi, hram za vreme demokrata nije radio. Eto. Napravio se iskora. Ja mislim da se ovo demokrate je radio. Zato i popucalo sve. Pazi, stvarno kako ovo loš kvalitet je. E, ne znam da li znaš, znaš ovi što kritikuju Putina. Znaš ono kad je bio ovde, kad smo ga dočekali, kad su dolazili ljudi ovde od sama. A, ikonostas neki koji je, ne znam, preskup ili je, ili je bio, sad ćemo da vidimo, meni se čini da je Isus Hrist. Rusija je dala ne znam koliko miliona evra i tad kad je bio Putin dali beše 2 ili milion evra još lično on obećao i poslao da se završi ta festa. I onda kao mi Rusi i Srbi nismo braća. Ja ne mogu da verujem da ljudi tako... E, sad, ne čuje se od fontana, e, ovo je prelepo. Evo, fontana. Još samo da se zamisli želja. E, evo, za ljude koji nisu iz Beograda, vredi posjetiti. Thank you.
Dobro je, sad nije toliko toplo. Pa dobro. Samo, ipak je slavno sunce. Ovako mesto bi trebalo našem udruženju za prodavanje suvenira. Još nisu uradili za prilaz za osobe sa invaliditetom. Ej, baš su strani. E, imam, ali vidiš da je to improvizovano. Izgleda mi treba da se renovira ovo. Vidiš kako uradio ti je, ali nikako da dođeš kod nas. Ko? Aleksandar. Ne, imam opciju da slikam dok snimam, razumeš? Dobro, prošli put je bilo mnogo duže, sad je ovo kraće. Pazi, nije loše, ali vidiš gore. Pa ovde gore, vidiš, to upašće mi točak u rupu. Koje se nam desi, neka se sveti tvoje ime, neka dođe carstvo tvoje, neka bude volja tvoja i na zemlju, i na zemlji i na nebu. To je naš nesečni dan, na druga svi prosti nam dugo naše, pošto mi opraštamo dužim sam svoje. U vijeku, vijeku vani. E, ovo je prelepo sad. E, da možeš ti da odeš u kriku, da vidim. Ekstra. Znači, ekstra. Znači, kada je tu, to je dole. A da, dole je isto još. Da, još bolje znam. Da. Baš je... Sad si je u zle. Pa ćemo zapalimo sveći prvi. To smo već prvi. Prvi je samo kokos. Vidi koja je cena sveći. Ne snimam tebe stola. Slikam freske. To uzmeš sveć i ostaviš prilog. Čekaj da ti dam. Thank you.
da se poklonimo Bogorodici. Bogorodice, Majko, Sina Božijeg, pomozi. Ajde, idemo da zapalimo sveće. Znaš da sam vidio ovdje negde Svetog Branka. Znaš, ima i Sveti Branko, nisam znao. Vidio sam, znam. Pa ja sam se s tobom šao, evo. Mi smo možda u prednjem delu, da. Ili ovdje negdje sa strane smo ga vidio. Svetog Branka. Jedino tamo ono je deo što se radi. Evo ga, stole. Viš da liče na mene? Slikaš. Ja. Svetoga mučenika Branka. Došao sam na ideju da kažem da treba da pomogne.